U petak su potvrdili mandate, u ponedeljak bi trebalo da završe započet posao. U vladajućoj većini ne isključuju mogućnost da opozicija opstrukcijom poremeti dnevni red, ali veruju da će Maja Gojković biti izabrana za predsjednicu parlamenta. Što se tiče većine, da. Što se tiče broja glasova u parlamentu, apsolutno. Što se tiče podrške nacije, bez ikakve dileme. Ali da li će Dragoljub Mićunović odlučiti da ode na večeru ili da donese neku drugu odluku koja će prekinuti skupštinu, kao što vidite, mi na to jednostavno ne možemo da utičemo. Suočeni sa time da naša izborna lista ima 131 poslanika i apsolutnu većinu u Republičkom parlamentu, jedino što opozicija može da radi, to je da nastavi i da pokušava da opstrukcija postane sistem rada u parlamentu. Iz opozicije poručuju da nisu oni ti koji su opstrukcijom pokušali da odlože neizbežno. Mi smo bili veoma zainteresovani za to da učestvujemo u raspravi na jedan pristojan način, da govorimo o kandidatkinji. Međutim, svi koji su pratili sednicu su mogli da vide da Srpskoj naprednoj stranci očigledno nije bilo interesu da se govori o kandidatkinji, jer ni sam predlagač nema baš mnogo šta lepog da kaže o njoj. Umesto toga, oni su se opredelili za jednu veoma štetnu, nepristojnu i, ja bih rekla, strategiju koja izlazi iz nekakve kulture običajnog dijaloga, jednog strašnog obračuna sa opozicijom. Urednik Nina Nikola Tomić očekuje burnu, ali kraću raspravu. Nema dileme da će Maja Gojković ubedljivom većinom u ponedeljak biti izabrana za novu staru predsjednicu parlamenta, smatra Tomić. Njen posao će biti značajno teži nego do sada, jer parlament dobija novu dinamiku, pre svega zbog prisustva većeg broja opozicionih poslanika. I to je, naravno, osnovna razlika u odnosu na ranije. Sa jedne strane, imat ćemo brojniju i glasniju opoziciju, a opet, sa druge strane, kao što smo mogli videti u petak, imat ćemo jednu mlađu, ali značajno agresivniju, dinamičniju poslaničku grupu SNS-a. I tu će dolaziti do ozbiljnih rasprava. Pored predsednice Skupštine, na konstitutivnoj sednici bi trebalo da bude izabrano i 7 potpredsednika, generalni sekretari, članovi radnih tela Skupštine Srbije.